Sa vama nastavljamo priču, sa nama dr. Predrag Đorđević iz Zavoda za transfuziju krvi Niš. Dobro jutro, doktore. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Juče smo imali informaciju da nema dovoljno rezervi krvi, odnosno krvnih grupa B negativna i AB negativna. Da li je to i dalje aktualno? I pored određenih količina krvi koje smo mi prikupili u našim akcijama, zahvaljujući odzivu davalca, to stanje i dalje što se tiče B negativne i AB negativne krvne grupe. To je i za očekivanje, s obzirom da negativne grupe uglavnom prave problem, odnosno takozvane nestašice, jer je i njih manje u našoj populaciji. I kada bude više pacijenata kojima je neophodna ta krvna grupa, s obzirom da se u savremenom lečenju koriste značajne količine krvi i komponenti koje mi proizvodimo iz krvi, onda dođe do takvih nestašica koje mi rešavamo ili sa drugim centrima, u koordinaciji sa drugim centrima u našoj okolini ili pozivanjem davalca mimo redovnih akcija. Sa kojim centrima koordinirate? Mi, Niški zavod obrađuje stanovništvo od 1.750.000 otprilike na 7 regiona, tako da su to centri od Jagodine do Vranja, raspoređeni u tim većim ustanovama. Kada govorimo o ostalim krvnim grupama, da li ima dovoljno zaliha? Trenutno ima, što ne znači da se neće promenuti. Ja stalno to pričam, teško je reći u transfuziji, napravili smo dobre zalihe, bit ćemo mirni. Jedan dan može da promeni sve, pa čak nekada i sati. Kažete, dosta se krvi skupi, odnosno uzme na akcijama, ali se dosta i troši. Je li to nešto povećan broj operacija ili je to uobičajena stvar? Pa mislim da je priliv pacijenata, pogotovo onih teških u Niškom kliničkom centru, barem prema mojim saznanjima koje imam iz razgovora sa svojim kolegama, pojačan. Tako da, nažalost, trošimo velike količine krvi. Ja ću vam reći podatak za vikend, znači petak, subota i nedelja, 153 jedinice krvi je potrošeno. Znači, onda kada očekujemo da se manje radi u bolnici, naprotiv, radilo se i tekako mnogo. Bilo je teških pacijenata kojima je bilo neophodno nadognati ili izgubljenu krv ili pomoći u lečenju i savladavanju bolesti. Vi ste govorili da ste prošle nedelje bili u Beogradu na važnom sastanku u ministarstvo. Tako, šta je dogovoreno na tom sastanku? To je sastanak Republike stručne komisije i složili smo se da ćemo izmenom zakona, odnosno dopunama koje ćemo dati na zakon o transfuziologiji i novom organizacijonom šemom, koje je trebalo već da zaživi, ali nije, pokušati da krv bude lakše dostupna na teritoriji cele zemlje. Znači da krv lakše stigne bez administrativnih prepreka do onih kojima je neophodna. Da li je to dogovoreno? Da li je to moguće? Pa to nema dogovora. Jednostavno to će ići predlog. Ministarstvo je to koje daje naredbu, a svi ostali će morati da izvrše tu naredbu. To znači da ukoliko je krv potrebna, ne znam, Beogradu, iz Niša bez administrativnih procedura će moći da stigne? Apsolutno, to je u stvari ideja i to bi bila suština organizovanja nacionalne službe transfuzije koju je svesrdno pomogla finansijski Evropska unija. Sada će nas pomoći i stručno i organizaciono da zaista pripremljeni uđemo u Evropsku uniju, jer je to osnovni preduslov da krv od davaoca do primaoca nema nikakvih prepreka. Niški zavod za transfuziju krvi nekako nikada nije imao, skoro takve probleme da baš nema nestašice, za razliku od nekih drugih mesta gde malo pa čujemo da fali neka krvna grupa. Pa eto, imali smo sreću da smo živeli u gradu koji je bio, da kažem, jedan veliki industrijski grad sa velikim kolektivima gde je lako bilo doći do davaoca. Nemamo mi ni sada neke ekstremne probleme, problemi ovog tipa povremenih nestašica jedne ili druge krvne grupe postoje od uvek od kada ja radim u transfuziji i to je rešavano na adekvatne načine. Mi nemamo problem davalaštva, mi imamo problem organizacije davalaštva. Kako doći do davaoca, kako
omogućiti da bez dodatnih troškova i velikih napora davalac ispuni svoju građansku dužnost i da krv. I u tom pogledu ćemo morati da promenimo mnoge stvari od tog motivacionog rada sa davaocima pa do realizacije davanja. Ima onih davalaca koji zaista po 100 puta daju krv. Pretpostavljam da su vam oni onako verni i da uvek se odazovu kad je potrebno dati krv. Oni jesu verni, nažalost postoje i takvi, kažem nažalost, ja bih volao da nema takvih, da ima mnogo onih koji su dali jednom, dva, pet, 10 puta krv, što bi bilo adekvatno dovoljno da mi ispunimo sve svoje obaveze. Nažalost, mnogi građani čak i ne razmišljaju o tome da dok su zdravi ponude krv, eventualno daju koliko ispunjavaju sve one preduslove koji su neophodni za davanje krvi i da onda mogu da očekuju da će onda kada njima zatreba krv, da će biti u dovoljnim količinama. A šta mislite da je razlog za to, evo možda konkretno za mlade ljude, da li to što, ne znam, postoje neke predrasude, mnogo se uzima krvi, bit će mi loše ili jednostavno nisu informisani, nisu motivisani, šta mislite da je razlog za to? Pa ja mislim da je nedovoljna motivisanost, jer strah sigurno postoji čak i kod davalca koji više puta daju. To je individualna stvar i teško je o tome govoriti. Nije lako pobediti strah, pogotovo kada se pogleda ona kesa, kad se pogleda igla, pa svako od nas se plaši uboda. Tako da pokušamo da objasnimo to i to nije lako. Ali svako onaj koji je jednom dao krv shvati da zaista to ne boli, da su sistemi tako projektovani, da su igle tako specijalno oštrene, tako da zaista ne postoji bol kod davanja krvi. Teško je objasniti to, ali kada vi prikažete sliku i izveštaje sa naših akcija, kada neko prisustvuje našim akcijama, vidi da se ljudi šale dok daju krv, da razgovaraju međusobnom, da razmenjuju iskustva, da niko ne plače i da niko nije umro u toku davanja krvi. Znači, i čak i ako se jave neke prolazne, to su zbog straha tegobe koje se trenutno rešavaju. Jednim sendvičom. A ne, to posle toga. to posle toga, da. Dobro. Kažite mi, u ovom momentu nekako se čini kao da vlada neka prehlada, evo, čujemo iz hitne pomoći, dosta ima respiratornih problema. Da li vam je to problem? Čini se da dosta ljudi vuče neke simptome prehlade. Da li vam je to problem zbog davalaštva? Da li to utiče uopšte? Pa za sada nemamo takve pokazatelje, ali svaki davalac pre pristupanja činu davanja krvi je pregledan od strane lekara, popuni upitnik i u tom anamnestičkom delu se odluči i pregledu, se odluči da li je on zdravstveno sposoban da tog trenutka da krv. Ako nije, ako ima tih respiratornih tegoba, odlaže se njegovo davanje za neki kraći period, pa se može javiti i kasnije. Dobro, još jednom da ponovimo, ko sve može da da krv? Pa sve osobe od 18 do 65 godina koje su zdravstveno sposobne, koje ne boluju od nekih hroničnih bolesti. Spisak tih bolesti, tih indikacija, odnosno kontraindikacije za davanje nije mali, tako da ja ne bih sada o njima govorio, nego će svako u razgovoru sa lekarom, odnosno lekar će odlučiti nakon tog razgovora ko je sposoban da da krv. Dobro, da li to postoji na vašem sajtu ili na Facebook grupi, jer možda je to nekome važna informacija da zna uopšte da li može da bude davalac? Pa ja mislim da postoji, nisam Facebook skoro gledao, na našoj stranici ne, ali zakon to reguliše, znači u zakonu svakako postoji. Koga interesuje, neka se javi u Zavod za transfuziju krvi, dobit će i telefonom informaciju. Dobro. Vi imate akcije svakodnevno, tako ne samo u Nišu, nego i u ostalim opštinama. Juče je bilo u Beloj Palanci i ovde u gimnaziji, da, i na Pravnom fakultetu. Pa, rekao sam, 7 regiona, 1.750.000 stanovnika živi u tim regionima. Uz pomoć lokalnih transfuzija tu se prikupi oko 50.000 jedinica krvi. Znači, ono što je važno napomenuti, gotovo sva krv se potroši za lečenje povređenih i obolelih. To je ono što je stalno naš imperativ, da stalno krećemo u nove akcije, da stalno ubacujemo nove davaoce. Ja očekujem u toku ove nedelje da će se u akciju uključiti radnici Žitopeka ponovo. Oni daju sporadično, međutim organizovano, već sam ostvario neke kontakte sa
novim rukovodstvom Žitopeka i oni su jako raspoloženi da nam omoguće da radnici pored svojih redovnih radnih obaveza budu i davaoci krvi i odred žandarmerije koji su naši veliki prijatelji uvek kada mogu, kada nisu angažovani, oni se odazovu. Mislim da će ove nedelje malo predahnuti i da ćemo napraviti malo veću akciju sa odredom žandarmerije. Kada je reč o ostalim firmama, javnim preduzećima, da li tu ima nekih organizovanih akcija? Vama je to sigurno korisno jer onda veći broj ljudi odjednom. Svakako je bolje organizovati akciju i doći davaocu na noge, jer onda on manje troši vremena, manje odsustvuje sa svog posla. Ja mogu da kažem da uglavnom imamo na teritoriji grada, imamo dobar odziv među rukovodstvima organizacija. Imamo problema sa ovim velikim, da tako kažem sada, gigantima, jer nema onih velikih koji su imali po 10.000. To su Jura, Shinvon i Benetton. Pokušavamo da sa njihovim rukovodstvima dogovorimo da najbolji model da radnici što manje odsustvuju sa posla, a da ipak budu davaoci. Oni ne sprečavaju davaoce da daju krv i sve privilegije koje davalac ima u vezi sa davalaštvom im negiraju. Jedino taj organizovani pristup, ali ja se nadam da ćemo u skoro vreme uspeti da to realizujemo. Dobro. Kada je reč o današnjem danu, gde će ekipe biti? Pa, oktobar je mesec koji je za nas posebno značajan, zato što tada počinjemo da obrađujemo srednje škole, završne godine i fakultete. Znači, stičemo jednu grupu novih davalaca, oni koji su napunili 18 godina, koji prvi put daju i vrlo je važno da to bude tada, jer kada jednom pobedi se strah, kada jednom postanete davalac, retko ko odbija da kasnije se odazove i da da krv. Znači, imat ćemo akcije u dve srednje škole, to su u Nišu Bora Stanković i Svetozar Marković i na Pravno-ekonomskom fakultetu će biti jedna ekipa. Juče je bio odziv relativno, pa da kažem, dobar na Pravno-ekonomskom fakultetu. Očekujem danas još bolji odziv. S obzirom da je to vrlo specifičan fakultet i pored velikog broja studenata koji studiraju na tom fakultetu, mi nemamo tako uspešne akcije, ali smo organizacijono nešto promenili, mesto kolekta i tu motivaciju, pa se nadam da će to biti bolje nego ranijih godina. Dobro, znači ekipe su i danas isto u Pravno-ekonomskom fakultetu i školama. Da, i školama i ovog meseca ćemo uglavnom, pored radnih organizacija, uključivati škole i fakultete. Dobro. Na vašoj Facebook stranici vrlo ažurno se izbacuju mesta, tako da svi mogu da se informišu tim putem. Zavod za transfuziju krvi se zove nalog i dakle tu može da se vidi. U nekoj opštini pored hoće li biti ekipe danas? Danas će lokalni centri svoje akcije izvoditi po svom planu koji oni na početku godine naprave. Ja tačno ne znam gde će oni biti, ima ih dosta. A svi oni koji žele da daju krv u svakom od tih centara, znači u samom mestu stacionarnom gde se nalazi centar, postoji mesto za davanje krvi kao i u Niškom zavodu za transfuziju krvi. Dobro, Niški zavod je uvek otvoren. Kažite termine, kad neko može... Od 8 ujutru do 18 časova, subotom od 8 do 13 časova, nedeljom ne radimo, ne zato što ne želimo krv, nego zato što se tada radi servis i priprema aparata za sledeću nedelju, tako da krv koju bismo uzeli u nedelju ne možemo je obraditi, čekala bi tek ponedeljak. Za one koji do sada nisu bili, da li je potrebno nešto od dokumentacije, zdravstvena knjižica? Samo lična karta i dobra volja. Lična karta i dobra volja. Da. Hvala puno, doktore. Hvala i vama. Što ste bili sa nama. Bio je to doktor Predrag Đorđević iz Zavoda za transfuziju krvi Niš. Vreme je da čujemo stanje na putevima i Automoto Save Srbije.